Naš predsjednik Vučić je bio u Beču i tamo je rekao da treba da se nađe sa Dačićem, međutim Dačić ga je navodno ispalio za večeru. Dačić otišao Pandorf, ono neki shopping. Ne zarezuje ga ni Dačić 2%, kao iskulirao ga za večeru. Zamisli ti koliki smarač treba da budeš da Dačić odbije večeru. Da. To je baš zabrinjavajuće. Da, šta je sledeće, Palma neće da je s njim na pečenje, ono.